Pojam kuća putujuća može da se odnosi verovatno na vaš šator kojeg vučete tako kad krenete u te vaše avanture. I je li stvarno spavate po šatorom kad tako krenete na neke duži put ili imate neki ovako smeštaj? Pa izbegavam da spavam pod šatorom. Šator nosim, ali zbog napora uvek je bolje neki čvrst smeštaj. Način na koji se nađe, pomenuo sam malo pre u priči, prenoćište i je neobičan, ali sad bih rekao nešto da je neviđeno koliko su ljudi susretljivi kad vide putnika, namernika na biciklu. Da. Dobro, ono što sam ja mogla da vidim na tom vašem DVD snimku, a vidjet će i naši gledalci, pa smeštaj, mislim, to su stvarno neki pasivni krevi kada ste vi išli, smeštaj baš nije ovako neki elitan, ali dobro. Pomenuo sam da su to nisu budžetna putovanja i svakako... Dobro, nešto, ja ne verujem tamo da bilo neki... Ovo nije turizam agencijski kada uzmete katalog pa birate da li će biti 3, 5 ili 7 zvezdica. Ali nije tamo nešto, baš nešto tu kuda ste prolazili gde je bilo nekih ekstra hotela. Pa nije. Ne čini mi se baš tako, je li? Ima mesta i gde nema. Gde nema ništa skoro. I ljudi koji ukažu gostoprimstvo i to je neka... Energija, spominjali smo, eto, energiju, a najvažnije valjda ta energija među ljudima, tako da... Putovali ste, kao što rekao, 2,5 meseca i prelazili od 150-180 kilometara. Kako izgledao taj vaš jedan dan? Ustajali ste kad? Pa, to je pre svega bio jedan radni dan, ja sam tako i zamislio u tom nekom opuštenom planu, da 8 sati bude vožnje. Prilike tako je i bilo. Od 6-7 kada se ustane. A što onda pauze? Samo pravite na doručak, ručak, večer? Jede se kad se osjeti potreba za tim. A hranu ste kupovali, izvinite, hranu ste kupovali usput ili ste nosili nešto? Nešto uvek treba nositi sa sobom na ovakvim putovanjima. Nikad ne zna čovjek kad će da mu padne šećer. A to je, kažem, civilizacija kroz gde smo prolazili i na ovom prvom, tom većem putovanju i ovom drugom, tako da možete uvek negde nešto da nađete. A šta je ono što obavezno morate imati kad ste rekli padne šećer? Gde se najbrže skupi energija? Šta morate imati? Pa, ko šta voli, da kažem. Čokoladice ili bonžitice ili šta? Da, može i to. Rođeni šećer. Neću reći sad da ne čuju i slanina. Iz Vojvodine smo, možemo. Da, to sam htjela da vas pitam. Ništa bez rude, neče konkretno. Šta ste poneli odavde? Tečnosti treba, pre svega. Tečnost treba uzeti redovno i na vreme. Vidite, da smo se mi poznavali pre, sad ste rekli tečnost, ajde probajte. Da smo se mi poznavali pre, onda bismo mi vas obezbedili sa dar vodom. Dar voda potiče iz Aranđelovca. Niste čuli za izvor Darosava, niste čuli još ni za dar vodu, koja će tek tamo negde u maju da se pojavi u Novom Sadu, predviđam ja. To je jedan dobar izvor koji sad eksploatišemo mi odavde. A mislim da je dobra voda. Ja, izvoredna. Jel da? E, vidit ćete još daroviti. Još ćete biti daroviti. Ajde da povežemo dalje, pošto ću ja da putujem u Afriku. Ne moram baš da nosim vodu, ali ja ću tamo da reklamiram tu vodu. Dar voda, pa naravno, nikad se ne znaš. Da nađemo neku korist. Dobro, doćemo mi još do Afrike i do planova, nego avantura je u svakom slučaju to što vi radite, ali i to što Veljko radi je isto avantura za mene, ali u drugom obliku. Nego, kad ste došli do Kine konačno, kako je izgledao taj, kažu da ste morali preko kineskog zida, ne može drugačije, kako? Da, kineski zid je malo unutar teritorije Kine. Namučili smo se mi dok smo došli do kineskog zida, to namučili, mislim, na birokratski. Birokratsku muku koju smo imali. To sam čula da niste... Kineski zid je i dignut da bi se na taj način neka birokratija sredila. Naša viza nije bila, da kažem, najispravnija, odnosno Kinezi nisu očekivali, pojavili smo se na prelazu gde baš dolaze ljudi iz Srbije da uđe kopnenim putem, odnosno biciklom, u Kinu. I kada smo to prebrodili,
prvi susret sa Kinom je to normalno, nigde ništa ne piše ćirilicom, nigde niko ne priča srpski, taj prvi dan da se ne promene novce, nemate novce, ali već pošto je bilo nekih 8-9 hiljada kilometara iza nas i prekaljeni u toj avanturi, brzo smo se snašli, opet ću reći susretljivi ljudi. Kako i u Kini snalazi? I dan danas je dovoljno da kažete, ja sam jednom prethodno bio u Kini i naučio jeste sam reći... Jeste rekli reč, Tito? Ne, Nansi Lafu, to je ime naše bivše države Jugoslavije i Kinezu, kada to kažete njemu se... Kako? Nansi Lafu. To prvi put čuje. To je na kineskom Jugoslavija. Ali istina znali, je da znaju, ne za Tita, više znaju za Valtera. Pa da, on Sarajevo. Je poznat, to jeste, to znam i ja. Jeste. I sve u svemu, opet kažem, ta energija između ljudi, običan svet je toliko susretljivi, to je prosto neverovatno da se nađete u Kinezu, onda vole da se fotografišu, pa kad krenete... A njih, hvalim te Bože, puno. Eto jedna epizoda, ušli smo u jedan restoran da jedemo, a jeli smo tako što uđemo u kuhinju pa pokažemo šta hoćemo da jedemo, da nam naprave. I onda kao, ajde da se slikate, prvo slikamo sa decom, onda dođu prvo familija, stariji, pa familija na kraju, eto i to ćemo možda vidjeti na fotografijama. Recite meni, Zorane, jeste vi imali nešto mufte tamo ili ste morali baš sve plaćati? Stalno pričamo o ovim parama i sponzorima. Pa moram da znam, možda se ja uputim u Kinu biciklom. Treba, možda... nismo pričali da pričamo o karticama, danas je, evo, Velja će možda da nešto izmisli još moćnije sredstvo plaćanja. Nema, u budućnosti nema ništa. U najmanjem selu možete naći danas, eto, koliko je globalno selo odmaklo, možete da kupite i Mars čokoladice i da koristite karticu i da dignete novac. I u Kini isto to funkcioniše. Bez problema. Tako da je... Da. Kažem, nismo nigde išli u neke zabite delove. Mi smo se držali glavnog pravca, ali generalno to da svet ide u pravcu globalnog sela i da... Mm-hmm.